Ona ne krije da veruje Ša i smatra da sve i da je došlo do odnosa, on to ne bi razglasio. Naredno pitanje u misiji pitanje gledalaca voditelj Mine Milošević postavio mi Joni Jovanović. Šta ako se Ša pohvali da ste imali odnose, a da tebe laže? Glasilo je pitanje. Nemam razlog da se nerviram. Siguran sam da ne bi ništa rekao i da jesmo, kazala mi ona. Nikom ništa nisam rekao. Nismo bili intimni, ništa ne krijem od nje, kazao je Ša. One se sad sve smeju, meni je sve jasno, dodao je Đedović.